U nedelju 15. februara na Gradskom trgu održat će se i jedna šetnja podrške, a povodom Međunarodnog dana posvećenog deci i adolescentima obolelima od malignih bolesti. Baš tim povodom gosti u studiju su Dejan Valtes ispred Kancelarije za mlade. Dobroveče i dobro mi došla. Dobroveče. I Teodora Pavković ispred Unije srednjoškolaca Srbije. Dobroveče i dobrodošla. Dobroveče. O kakvoj akciji reči? Prije svega, to je inicijativa dakle, predstavnika Unije srednjoškolaca Srbije koji su iz Subotice. Ja ću prepustiti Teodori da malo više govori naravno o akciji, jer bih samo tu naglasila zaista važnost pružanja podrške mladima u njihovim inicijativama i zaista mislim da je ovo jedan jako svetli primjer kada su mladi aktivni i zaista žele da doprinesu i kroz humanitarne akcije, dakle, u svojoj lokalnoj zajednici i negde, dakle, pozivamo mlade da se što više uključuju. Mi smo od početka kao kancelarija podržavali ovakve inicijative i zaista planiramo da to uradimo i u buduće. Nama je drago, Teodora Volontarka, takođe kancelarija za mlade i ja ću vam propustiti da Teodora kaže kakvu akciju su osmislili. Hvala Dejana. Za početak bih se ja zahvalila prvenstveno Kancelariji za mlade koja je zaista tu uvijek da nam pruži veliku podršku. Mi kao Unija srednjoškolaca se trudimo da uradimo što više toga možemo, ali mi smo zaista još uvijek samo srednjoškolci i onda nam je potrebna ovakva podrška. Takođe bih se zahvalila i gradu, odnosno lokalnoj samoupravi koja je takođe stala iza nas i Zlaji iz Kluba mladosti koji nam je pozajmio opremu, takođe Radničkom univerzitetu koji će da nam da klupe i stolice i Balonima Tornado koji će uz sniženu cenu da nam pomognu ovu akciju. Što se tiče same akcije, mi ćemo se u nedelju 15. februara sakupiti ispred Hale sportova u 15.30 i krenut ćemo u tu simboličnu šetnju podrške prema Trgu slobode. Planiramo da stignemo tamo do nekih 4 sata i od 4 do pola 5 planiramo da se prikaže jedna sportska borilačka i plesna veština, aka karate. Njen trener, da tako kažemo, Branislav Matejin, kaže da aka ne može da izleči telo od raka, ali svakako može da mu pomogne da ono bude jače. Dakle, to je jedna jako lepa poruka za sve mlade koji se bore sa malignim oboljenjima. Što se tiče aktivnosti na trgu, pored muzike koju ćemo da puštamo i tog aka karatea, takođe planiramo da uz neku simboličnu cenu prodajemo ukrasne teglice i tamo će se takođe nalaziti i infopult na kojem će prolaznici, zainteresovani prolaznici, moći da dobiju neke informacije o tome šta ih zanima, o raku, o tumorima, uopšte nešto što im do sada nije bilo jasno. I u pola pet planiramo da pustimo balone podrške. Takođe, građani mogu dakle, da doniraju na licu mesta ili mogu da doniraju na račun organizacije Čika Boca. Dakle, mi sve ovo radimo za organizaciju Čika Boca koja se inače nalazi u Beogradu, a već duži niz godina pomaže deci sa malignim oboljenjima i sada prikuplja novac da bi organizovala jedan kamp za njih koji se već organizovao godinama unazad, ali su sada potrebne još dodatna novčana sredstva da bi to i ove godine uspelo da se održi. Odakle baš ideja da pomognete ovoj deci? Član nadzornog odbora Unije srednjoškolaca Srbije ima brata koji je bolovao od jedne vrste tumora i pomoć mu je pružila upravo organizacija Čika Boca. Nakon toga on je ostao u kontaktu sa njima i sada kad je postao član nadzornog odbora želeo je da im se na neki način oduži, te je to sve počelo tako u Beogradu i kasnije se to raširilo i na lokalne samouprave. Svakako za svaku pohvalu i svaki vid ovakve akcije, ono što je vama svakako potrebno jeste i podrška naših sugrađana i onih starijih koji bi trebalo da dođu na trg, u kojem je to periodu najbolje da se svi okupite. Dakle, oni koji žele da pođu u šetnju sa nama mogu da nam se pridruže u 15.30 ispred Hale sportova. Oni koji nisu raspoloženi da šetaju mogu da dođu na trg, dakle mi planiramo da stignemo oko 4 sata i da budemo tamo do nekih 5. Pa eto, ko može, neka dođe da nas podrži u svemu tome što radimo. Vreme će svakako biti lepo i pravo za i te puštanje balona podrške. Što se tiče same podrške Kancelarije za mlade, svakako podržavate sve ovakve projekte, što je takođe za svaku pohvalu. Da li će tu biti i volonteri Kancelarije za mlade, pored Unije srednjoškolaca? Hoće, naravno, oni su to nekako i zajedno planirali. Jeste na inicijativu Unije srednjoškolaca, ali je dosta volontera podržalo ovu inicijativu
inicijativu, što je nama vrlo drago, da postoji takva vrsta solidarnosti. Ja bih se zaista zahvalila svim volonterima Kancelarije za mlade. Oni su sinoć od 7:30 uveče pa sve do ponoći pravili te ukrasne teglice i porukice podrške, tako da zaista su se mnogo, mnogo potrudili oko svega toga. Nadam se da će sugrađani da vide njihov trud i da će se odazvati i pomoći. Da li možda imamo neki podatak, da li ste možda pomalo istraživali koliko je dece obolelo od raka u našem gradu? Pa, dakle, mi imamo te podatke koje se nalaze na internetu, oni su dostupni, koji kažu, dakle, da u Srbiji svake godine od malignih bolesti oboli oko 320 dece i adolescenata starosti do 19 godina, od kojih 56 umre. A kada je reč o malignim tumorima, u Srbiji kao i većini evropskih zemalja beleži se godišnji porast od 1% novo obolelih, ali istovremeno i smanjena stopa mortaliteta. To su, dakle, neki podaci koji su dostupni na internetu, ali ja verujem da neke malo preciznije statistike mogu da se dobiju od, naravno, mislim, doktora i stručnjaka iz ove oblasti. Svakako, danas ćemo imati i doktoricu Zoricu Vodragaš kod nas u studiju, malo ćemo više razgovarati na ovu temu i o samoj pojavi tumora kod mladih ljudi. Takođe, ono što mene zanima jeste podrška koju ste dobili od Kancelarije za mlade, da li ih ima i od nekih drugih udruženja kada je u pitanju ova akcija koju organizujete u nedelju? Za sada ne. Nadamo se da možda sledeće godine kada budemo organizovali da će biti, ali za sada je ovo akcija Unije srednjoškolaca Srbije uz pomoć Subotičke kancelarije za mlade. Dakle, svakako mi ćemo se videti na trgu u nedelju. Jeste. Hvala vam puno. Hvala.